su mi nekako ono, malo su mi neprijatni to, baci si sude, baš onako neiživljeni su, brati. Pa mi je negledivo. Da li će Mihajlo Madić uspjeti da preživi ovaj ogroman tobogan? Prošle godine sam vodio Mihajla prvi put na bazen i tamo ga učio da pliva. Prošlo je godinu dana od tada i Mihajlo je već dosta napredovao u plivanju. Zbog toga sam odlučio da ga dovedem na neko mnogo luđe mesto, a to je akvapark. Ovo će biti prvi put da je Mihajlo u akvaparku i jedva čekam da vidim kako će se snaći. Nakon što sam pokupio Mihajla sa stanice u Nišu, uputili smo se ka Leskovcu, gde nas očekuje pravo ludilo. I odmah nakon dolaska Mihajla je pridobio Šta je čovjek prekvida? pažnju raznih ženskih fanova. Dosta devojaka mu je prišlo, što znači i da je na tom polju napredovao. No to ćemo ostaviti... Miki bre, skrati ove dlake ovde. Ako nećeš da ih obriješ, skroz skrati ih. ...ženskih fanova. Gle, ovo druže, zalizali se više nego na glavi. Dosta devojaka mu je prišlo, što znači i da je na tom polju napredovao. No to ćemo ostaviti po strani jer verujem da ono što vas zanima je da li je Mihajlo uspeo da preživi ogromne tobogane. Iako još uvek nije siguran toliko u vodi, Mihajlo je ipak odlučio da proba tri najveće tobogane u ovom akvaparku. Skokovi u vodi, ogromni tobogani, testiranje hrane i pena party. Miki je prvi put u akvaparku. Evo ga neki gospodin, sad sam ga pokupio, ljudi u Nišu. I kako je bio put prošao? Dobro, brate, ekstra. Šta imaš da kažeš fanovima na samom... Ugojio si Miki malo, brate, a? Nekako po faci mu se vidi. Početku videa. Nadam se da ćete lajkovati za ovaj serijal. Ja se nadam... Naravno, ja ću evo odmah da lajkujem, ako se Miki moje nada... Nadam da ćete lajkovati klip, pokušat ćemo da napravimo jači banger nego prošle godine kad sam vodio Miki na bazen. U apsolutno najbolji klip koji sam izbacio prošle godine. Probat ćemo sad da nadmašimo zato što idemo na tobogane, radit ćemo sve živo u akvaparku. E, ali mislim da je malo pretjelo sa introm, bura, sve smo već videli u intro. Pa sad je trenutno koliko sati Miki izvije na pitanju, sad će Miki da proveri u njegovoj Gucci Prada torbici. Vreme je kaže 10 Gucci Prada? Sad će Miki da proveri u njegovoj Gucci Prada torbici. Jel Prada, više mi liči na Pradu neko. Vreme je kaže 10:12. 10:12 ujutru, od mene imate veliku podršku u životu. Koliko Miki lajkova da provamo? 2-3 hiljade. Jebi ga, ajde, 2000 lajkova ako bude, brate, mi smo na koji. Zašto mi ide pesma Because of You Out? Čekamo kamermana Miki, ja idemo malu šetnju, međutim, sad ćemo vam snimiti naše Old Money outfite. Ovo je Mikijev Old Money outfit, znači Miki, šta imaš od majice? New Balance. Imam ovu majicu plavu, dobro. Šorce, ove patike, dobro. Čarape, sunđer, Bog valja, tako. 250. Nešto. Čarape, sunđer, pop, tako nešto, 250. I torbice. Gucci, a? Versace? Ovo to ti jem, nemam pojma. Ovo je moj Old Money outfit, znači gori imamo majicu Nike. Imamo moj short iz Berške, ja mislim da iz Berške. Imamo tijem patike, najjače patike, imamo čarape Nike. Tako da u suštini imam prošen outfit za akvapark, lep i prostočan. Jeste. Sad se vraćamo. Jeste. Čekamo kamermana i ljudi moji, idemo. Gde Miki? U akvapark. Bravo. Putovali smo nekih 40 minuta iz Niša, tako da nije daleko, nema gužva za sad koliko vidim ovde. Koliko je vruće! Vruće, a? To... Miki us ovde nije išlo, brate, nešto mislila kao da mu se ne ide. O, Mikice moj, tamo ćemo, jel ti, shorts, to jest ja već imam ovaj za kupanje, ali Miki, u autu. Okej, okay. O, Miki, outfit of the night. Evo ga, ljudi, ali ne znam koliko vidite sad, ali tamo jako, evo vidi se odavde. Jeste ljudi? Ljudi, Miki je Old Money outfit za plažu, to je za bazen. Šta imaš Miki da izjaviš? Pa sve je dobro dok se dobro završi. Dobro. Lepo je ovdje u Leskovcu, ovdje prvi put sam došao i dobro. Nadam se da će sve biti kako treba sa Denijem i to to, vrati, da će sve biti kako treba. Ljudi, stigli smo, kao što možete vidjeti, svi malo da vide ljudi tako za sve, znači nema ljudi za sat, to je ekstra. To je top. Ćemo raditi svakakve egzibicije. Tu je Mihajlo Madić šmeker, ali prvo moramo da namislimo ovo. Plaća se i ležaljke, se plaćaju i ulaz 600 kinti, tako da znate. Lele. Žit, pa polako ulazimo u vodu pa krećemo sve polako, poslije idemo na tobogane tamo snimi. U blizu. Znači imamo tri velike tobogane, ima tamo iza talase, ono vidimo, bit će kao sad, lajkite obavezno klip, Piki, šta imaš da kažeš? Ja mislim da će sve biti dobro. Skidej se, bo, i gaće, šans. Ne gaće, ne.
Šta rekao? O, i gaće, šans. Ne gaće, ne. Da ljudi, ali nosite gaće ispod kupačeg ili skinete gaće? Ja skinem gaće. Da. No vi ste bolesnici. WTF. Prenosio sad skidam. Nosim. Skinem. Ja skinem. Ja sam go buraz moj. I kupač imam. I što je najjače, evo sad u Crnoj Gori kad sam bio, kupio sam u Bosu komplet. I neku trenerku komplet, majicu i kupio sam kupač. Ali je bele boje. I ja sad taj kupač moram prvo da testiram buraz din da li će se probiti. Zamisli da mi se providi, a ja ono bez gaća, brate. Ali ne bi trebalo buraz, original boss, ne, nisu ga valjda napravili druž da se providi. Ako se providi, morat ću gaći ispod toga. Ali onda mi je neprijatno da se kupam nekako, nisam naviku. Naviku sam da mi ono, jajca plutaju u kupač, kontaž, a ne da budu pritegnuta uz gaće. 1, 2, 3. Moja draga i ja, i gajba puna piva. Sunčan dan, ma sve nam je milina. Danas na plaži, muzika svira, svira. Svi se kreću, jer svako igra, igra. Draga i ja, i gajba puna piva. Sunčan dan, ma sve nam je milina. Danas na plaži, muzika svira. Svira, svi se kreću, jer svako igra, igra. Da, ajde. Ajde, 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 ne, kreši, skoči. Nemoj na noge. A? Da, je ladno. Dobro, ajmo sad idemo da gurimo i ti ja. Tri, četiri. Plan je da isčiliramo malo ovde, ne znam da se čujemo od ovog voda. I onda ćemo ići na toboga, nevjerovatno. Kako je voda? Dobra, brate. Jel fina? Fina, nije kupa. Ajde malo da pogreš ima kako plivaš, na tamo, ajde. Joj, ali nemam komentara, brate. Markez. Odličan, dalje. Ljudi, kao što možete vidjeti, opa! Biki boss, spasim se što su nam dali da skočimo po jedno, brate, veliki respekt. Ajmo! Dobar. Sad ćemo da pravimo show pod vodom, pošto možemo da guremo polnu vodu. Da skočimo po jedno, brate, veliki respekt. Ajmo! Ne, ovo se prepustio. Prepustio se Bogu. Sad ćemo da pravimo... dobro ti majica, Adidas Gucci. Da, ljudi, danas sam zableo sa Arsom. Ili ko ono ima shorts Adidas Gucci. Što najjače original je. Ali sam se frapirao kad sam vidio like, legit ono kupio Adidas Gucci, boraz, ono, what the fuck. Po show pod vodom, pošto možemo da guremo fon u vodi. Idemo, na 3, 4 sad ronimo i ti ja, okej? Okay? A možda mi slago da je original. 3, 4. Sa kojim Arsom? To ti onaj TikToker, oni... oni sa dugom kosom. Roniš i otvori oči dole u... Bokser, oni. Vod, okej? Okay? A, to je teško. Moraš, ajmo. Nema moža. Ajmo. Nema moža. Kako je Mihajlo smešan, vrat.
Ja sam uzbuđen i evo naše Dike, evo naše plivačke Nade, evo našeg Dragana. Evo ga, pogledajte samo kakva građa, to je, pa ne cijepaju se džabe drva, dragi moji. Ovo je inače njegovo prvo plivanje u pravom bazenu. Ali on ne skoči uopšte, on se samo zaleti, buraz. Či izlazak? Šta? Či izlazak iz vode je više seksi? The fire will just sit and wait till I see me fly. You know they'll never catch me for it. See me fly. The way I put my finger on it. See me fly. You got it? Then try to tell me you got the wrong guy. See me fly. You know bro, te Mikijev je po meni iskreno bolj. Never catch me for it. See me fly. The way I put my finger on it. Mikijev 10 puta bolje, buraz. Sad ćemo raditi, ićemo na tobogane, ićemo redom, znači idemo prvo ovaj najveći, ma ovaj, treba će nam ove gume. To je to, brate, vidimo se, ćao. Drži ove, dok ja uđem. Ja ću prvi. Aj ti tamo. Ja ću ovdje, da. Je li opasno, nije, a? U jebote. Da, što je Miki navuk ovako šorca, druže, do sisa, malo te ne. Sigurno. Ja 100% sigurno ovo. A kako sad ja i ti? Sedi ovako ja, znači bukvalno da legneš, Miki. Dekaj. To, bravo, le. I drugu nogu isto, bravo. Sedi još dole, uđi. Evo, drži. Uđi! Bumu jebe mu! Ne, daj! Ah! Treba da čuti. Treba da čuti, samo pusti Vikija da se čuje. Jebote! Ušla mu voda u usta. Ušla. Nije očekivao. Spakovao je telefon u neku kesu, jebote. Koliko je dobro, ne seri. 210, brate. Kao, znaš da ne kupaš to vodu. Koliko je dobro bila, je, moraš ti je provati. Ljudi, kao što ste vidjeli, prvi spust je bio ekstra, znači ovaj najveći lollipop je bio sad idemo na drugi Miki. Kako je bio, brate, spust? Dobar, avantura nevjerovatno. Je li bilo strašno? Nije. 100%. On bi još ili vidjeli ste da je mnogo dobro, brate, mnogo, svi dođite, plaća je reklama, čemu? Sad idemo vjerojatno na ovaj drugi solo queue, pa ćemo vidjeti kako će biti tamo. Ja ću snimati od gore fonom, zato što ne može kamerman da se spušta s tamo i snima, ne mogu. Tako, dok je, Miki, idemo, brate. Sad idemo na ovaj tobogan ovde, kao što možete vidjeti, drugi. Miki, šta očekuješ od spusta? Ja čekam, ovo će me sarani. Sad Mihajlo ide sam, ja na jednu stranu, sam na ovu na drugu. Poslijemo doći vjerojatno ovamo. Idemo posle vamo da u talase se brčkamo i to je to. Gledaj, znači noge... Vidi kidara što trče. Da u talase se brčkamo. I to je to. Gledaj, znači noge, držiš pravo sve vreme i samo se pustiš i to je to. A ruke ovako. A što se pustim? Ja ću... Jel rekao što da se pustim? Ajde, prvi ti, ajde!
Ajde! Ajde! Dobra, dobro. Tišu. Miki, kako je bio drugi spust? Dobro. Šta imaš da kažeš za drugi spust? Pa dobro, samo malo sam se sjebao, ali dobro. Biće. Što? Pa šta nam Bog da, idemo na ovaj sad plavi. Bolje završi nego Geđa, to jeste, brate. Ali ovdje nema toliko opasnih ovih, što se kaže, semopora, tobogana. Ne, također solo Q. Kao što je onaj na koje je Geđa iš. Kao što možete da vidite, pa ćemo vidjeti šta će biti sad, brate. Miki, spreman? Ljudi, znači, bilo je bruka dobra, brate. Pa ti prvi. Noge, krst i ruke, rip. Al kako? Ajde! Ode! Joj, raširio ruke pred kraj. Gle. Od ova tri, koji bi izabrao kao najbolji? Prvi ovaj, drugi ovaj, treći ovaj. Brat, ovo je Viki, debo u 2024. I to sredina. Pokušaja. Ko nije uspio, mene to zanima. Jel postoji neko da nije uspio iz prvog da se spusti? Šmekeru! Evo sad ćemo da jedemo nešto i tako. Izvini, ali možeš karticu mi reći se plaći? Može, to je to. Ja se izvinjam, može me slika ljep. Može, može, brate, naravno. Ljudi, Miki prvi put proba ceđinu naranč. O čemu se radi? Kakav je ukus, Miki? Pa obično narandžaška. A ovo? Objasnio. Pa neće da ima ukus limuna, glupa, nekad je narandža. Šta ga pitaš? Se mrda sto. Mala pljeskova. Što mala, Miki? Znači, treba nam dve tortilje ove pileće, velika pljeskavica, lepinja može. Ne, i limunada jedna, u stvari. Da, to je to. Za koliko će biti odvijek? Važi, hvala. Šta se desilo s Ivom poslije dejta? Da li ste u kontaktu? Da? Opa! U kakvom ste odnosu sada? Dobro. Dobro, da li se čujete? Da. Ljudi se vjerojatno pitaju zašto je nisi doveo sada ovdje. Pa nismo se dogovorili. Zbog čega? Pa nisam mi obavestio. Kad ćeš malo aktivnije da snimaš i streamuješ? Pa malo... Dobro pitanje, pritegni ga malo. Samo da ispiti sredi. Kako ispiti po Miki ne postoji? Ispiti imaš tek u avgustu, u septembru. Pa učim, brate. Učeš. Važi da uči. Važi da uči. Miki, u četu si, znam da gledaš live stream. Znam da gledaš live stream, ne učiš. Gledaš live-ove, igraš igrice i ono, blejš. Dobro, hvala, brate. Proverit ćemo sad tvoje fudbalsko znanje. Provalili smo te, Miki. Mihajlo je rekao da gleda redovno evropsko prvenstvo i sad ćemo to da proverimo. Za koju reprezentaciju igra Jude Bellingham? Engleska. Bravo. Za koju reprezentaciju igra Foden?
Engleska. Bravo. Za koju reprezentaciju igra Xavi? Španija. Bravo. Za koju reprezentaciju igra Nico Williams? Španija. Bravo. Cristiano Ronaldo? Portugal. Bravo. João Felix? Portugal. Mihajlo je doktor, jebote, stvarno. Vidi, Miki sve zna, jebote. Prati sve. Za koju reprezentaciju, ovo nema šta se da pogodiš, igra Jeremy Doku. Nigerija. Ne. Na slovo B. Holandija, ne Španija. Dobro, ja ne znam. Brazil. Ne. Polonija. Ne. Belgija. Belgija, bravo. Tvoje fudbalsko znanje po proceni moju je neka osmica od 10. Odličan si. Čekamo sad hranu i to je to. Inače, Španija osvaja evropsko prvenstvo. To smo Miki i ja zaključili. Ljudi, stigao je Has. Znači, ja sam uzeo pileću tortilju. A mi... Nigerija je evropsko prvenstvo. Miki uzeo pljeskavicu. Gledajte kolika je pljeskavica. Ujebote. Ali ovo nije dobro, druže. Prosraće se. Zamisli, buraz. Ceđena pomoranđa i pljeskavica. Plus 40 stepeni i tobogani. Umro bi. Posro bi se u onom bazenu, druže, na popo od tobogana. Kako čudan palac ima Deni Burez. Baš ima neki ono... Ko pljeskavicom u palac, onako neko... Spljošten. Znači, pljeskavica je ogromna, Burez. Ajde, probamo hrananu, da vidimo da li je lepa. Izgleda poprilično, da kažem, dobro i što najče izgleda healthy, brate, lifestyle. Da, ima sas palaca, brate, Among Us palac. Ima kukuruz, ima belo meso i salata neka. Ajde, probam. Šta znači, ovo njegovo dobro izgleda. Ali si ga isekao, Miki. A, jau, Ima neki sos dobar, brate. Cezar sos, ja mislim. Jednom si jačan, uvijek si jačan. Daj neke ocene za pljeskavicu, daj neku ocenu. 9 pljeskavica. Dobro. Ali pije nisam probao. A lepo su spremili ovo. Dobro. Pojedemo ovo, pa čujemo dalje. Na sljedeću aktivnost. Ljudi, idemo na penu park. Ujebo ga tam, dajmo vam, ajmo. Ujebo ti. Čemu, bre? Ujebo ti. Dođi, Miki, dođi vam. Što to? Ujebote! Šta je dobro, ej? A to treba da sjede? Sad smo si bili, brat. Grašak. Mrnja, volio bi da Miki jednom kaže mrnja. Živ, brat. Idi tamo u struju da te snim. Sad. Baj se, spuri! Dobre, šta da radimo ljudi, da se skidemo, da oblačimo bunde, da dodamo, da meljemo, da oduzmemo. Ima li nešto da ovo, šta da radimo? Šta? Ček, moram da vratim, ali da vidimo čemu se odradi. Dobre, šta da radimo ljudi, da se skidemo, da oblačimo bunde, da dodamo, da meljemo, da oduzmemo. Ima li nešto da ovo, šta da radimo? Ljudi, tamo je pena party dalje u toku, znači bukvalno je haos, brate, tamo. Da, brate, jeli smo slabo. Okej, sad će Miki da vam demonstrira, braćo moja, koliko je naučio i koliko je napredovao sa plivanjem od prošlog posta. Ajde, vidim. A moraš i nogama, Miki, jebote. Okej. Hoćeš da ispričaš ljudima malo prošle strukture startovale?
O čemu se radi? Šta je bilo? Ako hoćete dobar ženski muško odnos... Dobro! Moram sam da puziram da se pripremimo za ovo. Javite se obavezno, znači imat ćete kod Denija na kanalu. Tu pišem... Ako hoćete da imate dobar ženski i muški odnos, javite se obavezno kod Denija. Koji plot twist, brate. Ja rekao sebe će da ispromoviše, znaš kao, javite se na Instagram, ono, Miki Mihajlo Madić 69. On, brat, nabacio Deniju ribe. Respekt. Dobar ženski muško odnos. Dobro. Javite se obavezno, znači imat ćete kod Denija na kanalu. Tu piše Mihajlov Instagram. Pop! I moj. Pop! Zapravite nas Instagram obavezno. Obavezno. I lajkite ovaj klip i bacite komentar čisto Deni koristiš Mihajla. E to. To. Znači svi pišite u komentari to. Ljudi, znate onu donaciju kad je donirao i sve to. Jesi imala dosta sitnih youtubera, ali Deni mi je pomogao više. Neću se mešam ja, ne želim, ne možemo mi ništa pričamo da razgovaramo. Pričamo, razgovaramo. Šta je bre Miki? Nemoj to da radi. Imamo mene sa fofare. Hoćemo da jedemo grave. Izdrimo ovoga dobro, jo. Imamo mene sa fofare. Hoćemo da jedemo grave. Odradit ćemo Miki i ja poslije stokpala, se pakujemo zato što je već 5 sati i moramo biti na bus, vozimo ga u Niš, to ćemo snimati. Poslije... Jedemo, bravo. To za danas. Miki, kako ti je bilo? A dobro. Jel ti hladno? Ne. Hoćeš opet da posjetiš ovaj akvapark? Šta ti... Miki nije hteo da ide kući još. Brate, ne bih rekao. Jel ti hladno? Nešto mi sve izgleda kao da se Mikiju baš ide kući. Ne. Hoćeš opet da posjetiš ovaj akvapark? Hoćem, brate, pozove. Ma šta te zovem, bre, dođi s devojkom. Evo nas ispred autobuske stanice Niš, kao što možete da vidite. Miki... A vi kako se drži, brate, boli ga od skoka, razumeš? Stomak ili grudi, ili ne znam. Povredio se malo. Devojkom. 100%. Čim se on ovako drži, brate, bolelo ga je. Evo nas ispred autobuske stanice Niš, kao što možete da vidite. Miki je tu. Stigli smo bukvalno 5 minuta pre nego što je bus malo sam vozio. Miki, nemoj da se upasuješ, ispaši tu majicu. Preko gličenja, ali ako policija gledate ovo čisto u svrhe da dečko stigne, da nema, znaš, da ne mora da čeka sledeći bus za 2 sata. Uglavnom, Miki sad putuje za Pirot, bio je dobar klip, ja se nas uživali. Kako bilo je fenomenalno, nadam se da ćemo se ponovo vidjeti, da će sve biti kako treba i da će biti dobro. Ja, Miki, lajkujte klip, obavezno baci taj subscribe, jurimo 200k, zapravite Miki i na Instagramu i na YouTubeu i vidimo se u sledećem klipu. Aaaa, iskoči!